Ćao, čao ljudi, ovde Triki. Došli smo kod mog drugara Ljube da mu pokažem naravno kako se igra NBA. Prvom prilikom moću da mi ispričam i kako je bilo na prvom straightovom događaju koji se održao 7. aprila u Berbernici Pinoš. Prijelo smo se družili u studiju Pinč, gde sam upoznao nove drugare koji su takođe u kampanji sa mnom i koji će vas takođe pozvati da se takmičite za lepe i vredne nagrade koje će vam dodeliti Straight. Ovom prilikom naravno želim da vas pozovem na veliko Straightovo takmičenje. Vi treba da postavite na njihovom sajtu www.sprayonshoot.com kroz Srbija. Treba da postavite znači sliku vašu sa nekim sloganom, to jest nekom vašom istinom, motivacijom, da bude što kreativnije i slika takođe, jer vas očekuju stvarno vredne nagrade. Prva nagrada vas vodi u Mađarsku na trke Formule 1, to jest dve osobe vodi na trke Formule 1, a ima još dosta vrednih nagrada na. Tako da prijavite se u što većem broju, prijavljaju se samo muškarci od 13 do 25 godina i neka vam slike i slogani, to jest istine, budu što kreativnije kako bi osvojili što više vrednih nagrada, jer vas očekuju nedeljne nagrade takođe, a kampanja traje 2,5 meseca, tako da će biti prostora za sve vas. Nije lako stvarno igrati protiv Trike i u igrici. Ko je Trike, brate? Ko je taj? Vidimo se ljudi, pozdrav, šajnamo Trikija i Ljube. Je li lepo miriš, a? Brate, ko nov sam.